Mislim, malo mi je neprijatno, ali ja imam fotografsko pamćenje. Evo još jedan koji voli životinje, lovac rano od metka i čeka da bude otpušten. Pa dobro, pusti ga. Pa ne mogu, nisam kompetentni. Co? Ja sam Nemanja Artić, pedijatar ovdje u Vremu. A, da, ja sam Dunja Ćuk, ljudski resursi na trećem. Ljudje, smo se mi sreli. Da sad, mislim, jesmo radili nešto zajedno, da? Jesmo? Doktor Arsiću. Treba bi neko ko će voditi u šetnju i ko će se brinuti o njoj par puta nedeljno. Ste vi sigurni da možete da me platite sa vašom platom specijalizacijom? Kako si ujedao sa tim zubima? Pokaži. Možda se plaši slutko. Budi tamo gde mogu da te nađem. Nešto nije u redu. Sa kim se iđalo poslednje vreme? Ubit će me. Ako si poznao. Pa traktorske gume su potrebne u pustinji, a Irak je pustinja. Bolju ponudu od ove nema šanse da dobije. Da, sve sam sredio u ministarstvu. Mnogo vam hvala. Evo, pukla mi je veza. Nema veze, poslaću im mail. A zar nije divno ovo što se desilo sa Oljom i Lukom? Šta ja znam, nekako iznenada. Jo, iznenada, pa mi imamo sastanak, kasnimo. O, da. E, Vlado, ajde, molim te, sačekaj me, brzo ćemo da se vratimo. Hvala vam još jednom, prijatno. Nema na čemu, prijatno. Idem da se pakujem. A zašto se pakuješ? Nalaze zrolje, snajperi, pištolji, tri mitraljeza, dva oklopna transportera i tako dalje i tako dalje. Treba nam neko naš. Ti si taj. Za sve žrtve u ovoj kući bit ćete odgovorni isključivo vi. Onda bolje počnite odmah. Vojska. Ban kontrole. Vi morate da izdate na vrede. Mili boj. Policija. Ban kontrole. Naša vojska napreduje na Solunskom frontu i oslobođenje će uskoro doći. Ja znam da nam je svima teško jer čekamo da se vrate naši muževi, braća, očevi, sinovi, ali mi moramo da mislimo i na sutra. Idemo. Od 914. u Novom Sadu nije objavljena ni jedna novina naredbom Austro-Ugarske carevine. Ko će dao tu kutiju? E, vreme je da ponovo. Nije, odlično. Čekaj bre, čekaj bre, gde si navro, stani bre, da se skine. A vi šta ima? Ne bre to, čekaj, stani, vidi. Se opustimo malo, posjećemo se, ljubimo. Gledaj da se to popuši pa da se radi. Dobre, gde ti stane? To je, pali drugi koš. Primila si se. Jesam. Pa joj, volim ja tebe i dalje. Grad, crko sam da prođem korzovom. Jao i ja. I ona. A gde ćete bez dokumenata? Vidi kako vas onaj ždraka. Jeli, kakvi ste sa komšijom Švabom? Mi smo dobri s njim, ali on više nije dobar s nama. Da. Radi za policiju. A, znači da smo opireni. Onda ne moramo se krijemo, ajde izlazite. Pa ajde. Ajde. Katarina Žutić i Lazar Ristovski u filmu Vizantijsko plavo. Subota, 25, RTV1. Vizantijsko plavo. Osjeći normalno, moram da šta ćemo drugo, šta ćemo? Da zakoljem taksistu. Zašto zakolješ taksistu, cico? Šta, Petre, ja kad vidim tu skotinu, tu životinju, ja poželim da dođu Amerikanci i da nas sve pobiju! Tiše, teto, čućete nekog. Nek me čuju! Zašto zakolješ taksistu, cico? Zato što me je zajebo, zato što me je umalo jebo, zato što mi je uzo poslednjih 60 dinara,
I zato što ja kad sam pomislila... Ja stojim na stanovištu da je lagani branč najidealniji našem prvom sastanku. Lanč ili branč, mlada dama, potpuno je svejedno. I uporni ste kao mlada mazga. Zato sam i pristala da se vidimo uprko svojim brojnim obavezama. Jel to kompliment? Ako vi mislite da je biti mazga kompliment, u grdnoj ste zabludi. Ali ja ipak razgovaram s vama, što je gotovo nemoguće. Naravno da je nemoguće i neverovatno. Zivkali ste me telefonom svakih 15 minuta i verujte, samo je vaše pozivanje na Snežanu Čađenović presudilo. E, Zani, znaš koji sam mu kasetu dao, e? Alo, koje? Dečko. Koje si mu dao? Koje? Nove Butthole Surfers. E, ljudi, ajmo na žurku, e. Crni, ajmo na žurku, čoveč. Crni. Evo, idemo, samo... Ajde. Što bre, čuo sam da panduri otkidaju na hardcore, trash, speed, heavy metal. E, daj, ajmo na žurku, bre. Ajde, crni. Ajde, crni. Dečko. Šta njemu?